Jelena Čanković je sa samo 7 godina postala poznata zahvaljujući svom raskošnom talentu. Danas ima 12 i njena umešnost se sve više pokazuje. Igra u perspektivi iz Zemuna u timu sa dečacima gde je prirodni vođa i najbolji igrač. Posetili smo je na terenu u Batajnici gde njen tim trenira, da proverimo da li i dalje ima istu onu strast ka sportu i šta planira da radi sada kada više nije samo talentovano dete, već je na pragu prave fudbalske karijere. Želela bih da nastavim da igram sa dečacima, odgovaram i, ali ipak za 2-3 godine ću morati da igram sa devojčicama. Navikla sam već igram 3-4 godine sa dečacima. Neki idu namerno na mene, ali neki jesu umorni, a neki nisu. A najbolje mi idu driblinzi. A volim i da dajem golove i da šutiram i sve volim. Igram u sredini veznog igrača. Pa ja ću nastaviti da igram fudbal i uspeću. Ja mislim da ću uspeti u fudbalu. Sada kad počnem da igram ženski fudbal, zvali su me već iz inostranstva, ali jedino mi je žao što me nije niko zvao iz Srbije. Tako da će najverovatnije otići u inostranstvo u Dansku ili Nemačku, ali ja bih voljela da igram u Barceloni. Navijam za Barcelonu i za Partizan. Omiljen igrač mi je Ronaldinho i Henry. Jelenin otac kaže da je samo na nagovor predsednika kluba pristao da trenira generaciju u kojoj igra i njegova ćerka. Iako je od malena podržavao Jelenu, sada se prvi put našao u ulozi njenog zvaničnog trenera. Pošto sam ja u mladosti se bavio fudbalom, igrao fudbal do svoje 20 i neke 22. treće godine, znači tad sam doživio jednu povredu koja me udaljila posle fudbala. Počeo sam nekim drugim stvarima da se bavim, igrao sam mali fudbal profesionalno i razmišljao sam normalno u svom životu kako bi bilo lepo, znači da moji naslednici se bave, da se bave fudbalom. Međutim, eto tako, sudbina je odredila da imam dve ćerke. Međutim, znači, pomirio sam se sa tim pre tih 10 godina, znači da od te moje želje od pre 15 godina neće biti ništa. Međutim, eto, šta se desilo? Faktički čudo jedno se desilo da moja mlađa ćerka Jelena, znači, poče da igra fudbal, znači da ja otkrijem njen taj talenat faktički u dvorištu, u kući našoj. Znači kad je sa 5 godina, to je priča koja ona već vama ispričala. Znači i eto ta nenadano mi se ta želja ostvarila, znači da imam naslednika u fudbalu. Ovo su neki od najranijih snimaka Jelene u takmičarskim utakmicama. Njena veština toliko je šokirala stručnjake na međunarodnim kampovima da su svojevremeno putem video linka puštali ljudima iz Danskog fudbalskog saveza njene utakmice uživo. To je bilo nekad. Jelena je danas daleko snažnija, ali i nada sve zrelija i vrlo ozbiljno shvata fudbal. Kada nije na treningu i dalje samo uzima loptu da vežba u porodičnoj kući u Batajnici, gde ima punu podršku svojih ukućana. Ovo je moja mama Vesna. Ona mi plete pletenice za svaku utakmicu. Još neki fudbaleri imaju pletenice, mada su njihove mnogo manje. Ona mi sprema stvari za trening i za utakmicu, da ja budem uvek lepa i čista. Ona retko dolazi na moje utakmice zato što se brine kad se povredim i ne može da gleda. Kada sam imala 5 godina, moj tata je pimpao loptu. Ja sam mu uzela loptu i ispimpala 10 puta. Moj tata nije verovao šta radim, pa mi je rekao da ponovo ispimpujem i ja sam ponovo to uradila. Posle je bilo takmičenje na SOS kanalu u pimpovanju i ja sam mu rekla da me prijavi. Tada su kamere počele da me snimaju i izlazila sam u novinama. I tada me je tata upisao u fudbalski klub Perspektivu. Ovo je moja sestra Ana. Ja delim sobu sa njom. Na njenoj polovini su posteri koji su običajni za devojčice, dok je na moje polovini drugačije. Tu su posteri mog omiljenog igrača Ronaldinho, moji pehari i medalje. Najdraža medalja mi je iz Kladova, zato što smo ja i moji drugari iz FK Perspektive postali prvaci Srbije.
Ja obožavam Ronaldinho i gledam njegove poteze i onda siđem u dvorište i pokušam da uradim to što je on uradio. Sada vežbam da uradim sklek sa jednom rukom. Ne uspeva mi svaki put, ali ću pokušati sad to uraditi. I uspela sam. Mnogi kritikuju medije zato što prave od fudbalera zvezde. Ipak da nije pozitivnog primjera kakav pružaju Ronaldinho i druga poznata imena, velika je šansa da Jelena ne bi imala toliku motivaciju da istraje u fudbalu. A istrajnost je nešto što će i svakako biti potrebno u dolazećim godinama, posebno u ženskom fudbalu za koji neopravdano još uvek ne postoji odgovarajuće interesovanje. Od 1997. godine UEFA pravi